Iz Mokrine ne dolaze samo najjači guskovi i najtvrđa jaja, nego jedan od najvećih pesnika Miroslav Antić i naš čuveni recitator Jovan Stepančev. Hvala vam mnogo što ste ga doveli danas u Valjevo, da ga upoznamo i da ga naša publika upozna. Dolazim iz osnovne škole Vasa Stajić iz Mokrina. Dobro, i što za tebe predstavlja ovo što si danas u Valjevu? Pa recitovanje je za mene kao posao i volim to i nisam propustio godinu da se nisam takmičio barem u opštini, a dešavalo se da nekad nisam prošao ni do zonskog, ali se nisam predavao. Ako kažeš da doživljavaš to kao posao, ko te je naterao da radiš tako mlad? Pa moja učiteljica je rekla da bi ja mogao time da se bavim i mi smo probali kad sam bio prvi razred, prvi put sam otišao i tad sam prošao dalje na zonsko i od tad prvog razreda, evo ja sam sad i dan danas takmičan. Ti si se zaljubio u poeziju koliko ja vidim. Da. Ko ti je omiljeni pesnik? Miroslav Antić. Miroslav Antić, a koju pesmu nam govoriš danas? Šaputanje od Elizabete Georgijev. Sjajno, pa jel možemo da čujemo jedan mali deo te pesme? Može. Hej, devojčice sa mesečinom u očima, hoćeš li da ti šapnem jednu tajnu? Možda to i nije tajna, možda sve to i znaš, ali ja bih da ti šapnem. Zažmuri, uspavaj mesečinu, zagrli svoju neku zvezdu sjajnu, jedno od one koje svako od nas tajno grli. I zadubi se u moj glas, koji ka sjajnoj tajni hrli, da bi je tebi poklonio. Ti nekom drugom, taj drugi nekom trećem i tako u krug. Jao Jovane, a šta devojčice kažu? I njima je zabavno. I njima je zabavno, pa boga mi, plašim se da ćeš posle ovog priloga imati tajne obožavateljke. Hvala ti mnogo. Hvala vama. Želim ti mnogo, cela naša redakcija ti želi mnogo uspeha, a voljela bih da nam predstaviš i svoju mentorku koja je došla danas sa tobom u Valjevo. Pa ja imam dve mentorke, nastavnicu Olgicu Miletić i bibliotekarku Darinko Maljugić. One me pripremaju od početka nastavnica se priključila u 5. a Daca me priprema od 1. razreda evo do danas. Jel možeš ti da zamisliš školu bez njih dve? Pa ne. Ne bi bilo isto. Zato što ne bi bilo toliko duhovito koliko je sad i zanimljivo. Ne samo meni, nego svim đacima. Dobro, pa da čujemo nastavnicu i bibliotekarku kakav je Jovan đak i kakav je bio kao prvačić, a kakav je sad kada je u starijim razredima. Pa Jovan je kao prvačić bio poprilično stidljiv i povučen, a sad je glavni zabavljač i na svim priredbama što se tiče školskih, a tako i priredba u selu našem, bude i voditelj, glavni govornik, recitator i mogu vam reći gde god nastupa dobije najjače i najveće aplauze, a i omiljen je u društvu i dobar je đak. A od 5. razreda? Evo, ja imam isto tu čast da predajem Jovanu od 5. razreda i moram da kažem da se slažem potpuno sa Dacom, a hoću da kažem da je dečak koji je izuzetno talentovan i veoma lepo se izražava i recituje, a ima i šarma i lepo mu ide i predmet srpski jezik i književnost, tako da je pokazao u našoj školi na obeležavanju svih događaja. Osnovna škola Vasa Stajić Mokrin ima učestvovanja kulturna, recimo i kada su dani Vaskrsa i druge neke manifestacije. Jovan Stepančev učestvuje i veoma lepo uvek predstavi našu školu, voli lepu reč, zna lepo da prenese i vrlo smo ponosni da u jednom selu imamo mnogo kvalitetne dece, imamo još recitatora, ali Jovan Stepančev je jedan od najboljih. Jovan će danas da predstavlja svoju školu i svoj kraj. Jovane, izmakao nam se ovdje iz kadra, ali ja bih da ga vratim. Ti si danas u Valjevo poneo i svoj štap. Da. Zašto koristiš štap? Pa ja sam se rodio kao dete sa invaliditetom i to ništa, u ničemu me nije sprečilo. Evo, ja se takmičim i ne predajem se tome. On mi je kao najbolji prijatelj. Dobro. I on ide sa mnom svugde. Znači, gde god da idem. Voljela bih sad ovako da ti i ja ovom prilikom pošaljemo poruku onoj deci koja se stide svojih prijatelja koji im pomaže
i koji se možda stide da izađu na scenu, plašeći se reakcije i publike i drugih ljudi, a imaju šta da pokažu. Šta bi im poručio? Kako da se osmele i da budu jaki u tome što jesu? Pa, znači, ako imate talent za nešto, a fizički imate problem, to ne predstavlja problem, zato što ako ste talentovani, vi onda dobro i niko vam ne gleda izgled, nego svi slušaju vaš talent i po tome vas gledaju. I po tome vas prepoznaju. Da. Jel' tako? Jovane, hvala vam mnogo. Želimo Hvala mnogo vama. sreće i mnogo uspeha dalje. Hvala.